Dobro jutro, molim vas, Mariju. Ovdje je sekretar školskog odbora omladin. Da, treba da se dogovorimo za akciju prikupljanja stare hartije. Da. Halo? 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 Dobar dan, ovdje profesor Orlić, Marijin razredni starešina. Ne, nego zovem zbog fluorografisanja koji iznaja da zakazano za danas u 9 časova. Jeste, jeste. Halo? Halo? Opet nije uspjelo. Ovdje gradska biblioteka, dobar dan. Učenica Marija Đorđević nije vratila neke knjige. Pa pošto imamo inventar, treba da ih donese. Alo, pa bilo bi dobro da odmah dođe. Alo, alo. Ej, zamišljam ga sa sabljom, dimijama, zakrvavljenih očiju i minđušom u uvu. A u spisku stanara piše... Zanimanje, čuvar harema. Ajde, tupi. A što? Eto tako. A ko je tamo? Ovdje majka njene školske drugarice Vesne. Vesna je išla 2 dana u školu pa sam htjela da pitam... Šta su novo učili, imaju li nešto za zadatak? A, tako. A što Vesna ne zove? Promukle. Ne može da govori. Jadno, dete. Promukle. Slušaj ti, majko jedne učenice. Poruči onom iz biblioteke i onom što skuplja hartiju i onom što fluorografiše da ovdje nema nikakve Marije. Ne zivkajte više, jer ćete naići na mene i samo mene. Jel' jasno? Znači, prva runda za matorce. Nema veze.
Meč još nije završen, je li tako? Evo, izvolite. Zar nemate ništa sitno? Pa zar to nije sitno? 38.250 i sve stane u jednom cegiru. Hvala, izvolite. Doviđenja. Doviđenja, prijatno. Dobar dan, komšija. Oh, moj naklon. Jeste vredni. Eto, upreglano je ova moja, te kupi ovo, te kupi ono. I sad mislim da nešto nisam zaboravio. E, kako god okrenete, grdnja vam ne gine. Šta ćete? Nego, ja nikako da vas upitam, kako je boba? A boba ko boba, leteci. Znate, valjda su te godine. Je. Mislim da je u školi, ako se ne vara. Doviđenja. E, doviđenja. Komšija, a kako se je završilo ono? Ne znam na šta mislite. Pa mislim, ono sa malom Marijom. Marijom? Kojom Marijom, ne razumem? Dobro, nije važno. Ja to onako... Onako uzgled, znate. Komšija, slobodno recite na šta mislite, možda sam zaboravio. Znate, moja Lidija. Pa kako da ne znam Lidiju? Boba i Lidija su drugari još iz osnovne. Vidite, ona mi nedavno reče nešto. Nije to prijatno, znate? Eto, ja imam žensko dete. I kad bi se njoj nešto tako desilo. A izvinite, šta je se desilo? Ne, nije se njoj desilo, hvala Bogu. Nego Bobinoj Mariji, mislim, Bobi i Mariji. Ništa ja vas, komšija, ne razumijem. El može to malo jasnije? Pa deca su to, znate. Samo ipak svaki sa svoje strane da malo povede računa, da su pozvali neke stvari. Eto, vidite, vi ste roditelj kao ja. E sad, kako bi se osjećali da vam dete stane u drugom stanju? Moj boba da stane u drugom stanju? Ne, daleko bilo. Nego da imate ćerkicu. Daro, dolazi ovamo. Joj, šta je to, Bogu, Žiko ne gori kući? Pridrži, ove, dragulje, pridrži. I da znaš, Daro, sunce mu njegovo ima da gubijem komačku. Koga da ubiješ? I tebe i onoga tvog ljubiga majka, zar meni, bre, to da priredi. Pa smiri se, Žiko, ljubim te. Jesi li normal? Ja da sam normal, ne da? A ti, tvoj sin, ste normalni. Ja sad treba da crvenim pred svetom. Da me presreću roditelji. Znate, komšija, nije to lepo. Zamislite da vi imate žensko dete i to maloletno. Pa dostane u drugom stanju i još da abortira divlje. Šta me teraš? Sad me seo Lidin otac. Šta? Lidija? Nije o Lidi reč, nego Mari. O Mari? Ko je Mari? O njegovoj, Magdaleni. I šta će da kažu njeni roditelji? Kako smo mi vas pitali naše dete? Šta vas pitali? Žensko dete treba da se uči kako da se čuva. Šta muško, ajde Brežiko. Pa što to tvoj otac ne reče meni? Nego me zgrabi za gušu pa pravo pred matičara. Lepo si vas pitala dete, dok sam ja dirinčio po švapskim kanalizacijama. Žiko? Jer ti to o našem Bobi govoriš? Pogledajte, Marija opet s Kevom. Ko kuče na lanc. Ma ne daju joj da živi. Ne znam da li bi moji drugačije postupili da sam ja nešto kiksa. Marija. Opet. Čekaj malo.
Koliko imaš časova? 6. Doći ću po tebe. Mama, molim te, mogu da dođem kući sama. Ni govora. Ti znaš šta je otac rekao. Meni ni slučajno. Smesta to obriši. A ti se vrati na svoje mesto. I da se ovako nešto više ne ponovi. Kakav je to način? Od sada ću početi da kažnjavam za nediciplinu. Jasno? Sedite. Zdravo, Mari. Ćao, Valet. I pazi da se ne izgubiš, daj mami ručicu. Idemo. Pa dobro, gdje on ceo dan? Valjda u školi. Gde bi bio? I sem ti tu njegovu školu i to njihovo osnovno seksualno obrazovanje. Kak je osnovno? Ovaj tvoj ljubimac je do sad završio 2 fakulteta. Ćao, a šta ima za klopu? Ćuste u paradajsos. Šta je? Ogladnio si? Od čega? Jeli, ja tebe šaljem u školu da učiš ili da juriš sojke? Stani miru kad sa mnom razgovaraš! Mama, šta mu je? Ostavi ga na miru. Ma šta ostavi ga? Cele prošle godine si govorio ostavi ga, ostavi ga, a on ponavljao razred. Izučavao gospodin ginekologiju. Neki on meni živi zdrav. Moram da prepiću! Ajde se! Ma, okani ga se, čoveče, već i dam! More, ti si Dara za ovo kriva. I tebi treba da obrnem usta na potiljak. Ja, zašto ja? Zato što ga braniš, a ja treba da crvenim pred svetom. Pa neće ti zbog toga otpasti rep. Meni da otpade rep. Pa šta sam ja za tebe? Konj! Ti se ponašaš još gore. A jel tako? Baš tako. E kad je tako, ja odo. A ti se zakiti s onim tvojim i nađi mu još jedno 2-3 trudnice, pa otvorite jasle. Ljubi ga, majka. A, ti si veći, šta veći? Dugo sto makri. Ajde još malo da dam. Još malo da dam. Ajde, srećan ti rođak. Samo pitam, ajde još da. Ma šta ti meni? Završila zadatak. Imam još samo lektiru.
To možeš i ujutru. Hajde na spavanje. Laku noć. Zdravo. Ja bre u kući imam sinčinu, muškarčinu. Ja, muškarčinu, tako je, tako je. Pa, nek mu je sreća rođena. Nek mu je sreća rođena. Kakav bre rođena. Sam se ti uradilo u školi na mene. Ona ništa nema da pripreme. Jel, ha? Jel reće stan četiri? Jel, fir! I pozivu, nemoj ti da zvoniš. Ja ću da kljuca. Hihihi, gledara sam rado. Izgleda. Jete, a šta se to desilo? Samo da ga skinem s vrata. Nemoj, Brazilko, moga te voli sad nam ostaneš, nego ko ljudi da popijemo sad ovdje po jednu, a? Pokrio si ti svoj mozak. Dajte ovam. Hajde, bre, majku. Mnogo je težak. Jete, a gde ste ga našli? Bolje da ne pričam. Loš primjer ostavlja vaš muž mladima. Jel on tako često? Pa, ponekad, ali nikad ga nisam vidjela ovakvog. Jel te, kako to mislite loš primjer? Uhvatio sam ga gde mokri na sred ulici. Sramot! Deca prolaze, žene, a on kao polivač. Žiko! Zasem vasnem, silovico! Silovico! Oprobudit će mi dete. Verujte, nikad ga nisam vidjela ovakvog. Ej, Brazu, a ko si ti? Pošter. Ako se ovo još jednom ponovi, podneću prijavu za kršenje javnog reda. Laku noć, drugarice. Laku noć. Žiko, Žiko. Pa dobro, šta ti bi da se ovako napiješ? Mislim, upropastit ćemo to dete. Uverena sam da ona neće da ponovi grešku. A znaš kako je, kad se neko jednom opeče... Nisam baš siguran. Od kako je sveta i veka, od toga niko nije bežao. Milane, meni je neprijatno više da je pratim. Ceo njen razred pravi viceve na naš račun. I šta sad očekuješ od mene? Pa nije moje dete najgore. Dodaj mi pilule. I do sada sam te slušao računajući da ćeš kao majka najbolje rešavati njene probleme. Ali ti si nesposobna za to. Uzet ću sve u svoje ruke. I molim te, ne podiži glas. Znaš da ja to ne podnosim. Smiri se. I pokušaj da budeš širi u shvatanju. Što se toga tiče, upamti nikad. Marija, pazi kako se ponašaš. Neću, imamo još fore. Osjećam da će danas opet da me pita fiziku. Zdravo, mala. Ti bi mogao nešto od njih da naučiš, da ćutiš ko riba. I ti bi mogao nešto da naučiš, da bar ponekad piješ vodu. Vodu da pijem, pa dodahnem, to bi ti htela. A madam da digne sve četiri u ispadu živa. E nema, Daro, dosta sam ja za tebe učinio. Ma nemoj, a šta to, ajde navedi bar jedan primjer. Pa spaso sam te da ne ostaneš u sedelica, to je prvo. Drugo,
Rinto sam po celoj Nemačkoj dan i noć da bi ti ovaj tvoj ljubiga majka uživali ovako deluhje stanu, vozite se mečkom, imate sve što vam srce zaželi. Sve sam vam bre dao, a vi ste meni uzeli ono najvažnije. A šta ti je to najvažnije, Flaša? Ugled, poštovanje. Pare imam i sad hoću nivo. Onda ne šljemaj. A što sam se našljemo? Šta će bre onaj čovjek da misli o nama, što je ovaj naš ljubiga majka obešasti onu devojčicu, da smo ajduci, repa bez korena. Prva ljubav, kažu, ostaje kao draga uspjena. Ponekad malo i šašam. Kad bolje razmisliš, ima tu istinu. Ja sam to prebrodila. Draško i ja smo se voljeli godinu dana i... Da. Shvatila sam da je on običan klinč. Marija! Sad furam s jednim studentom. Čekaj, kad je on vađa. On nije frajer kao ovi naši. Marija! Pametan je! Kao Einstein. Marija! Jer ona i tamo tebe zove. Dva dana mi se vrzma po glavi kako da izizimo predoči tim ljudima. Kojim ljudima? Opet ne razumeš. Pa predrobitelje te Marije. Znaš kako je? To je i zbog sveta i zbog nivoa. Taman se pročulo da smo domaćinska kuća. Kad Boba napravi tu bruku. Ti majke ti ga. Sad mora skidam ceo lalabo. Dobro. Kako ćemo sad? To mora biti da su neki fini ljudi. Ja mnogo fini kad su tako vaspitali svoju čerku. U ostalom konji i šiša. Ja hoću da dokažem svoju finoću i vaspitanje. Pa dobro, gde je ovaj Francuzer? Hoću da se čuje, da se priča. Možda je to dobra prilika da se mi orodimo s tim ljudima kad su tako fini. Boga mi nema smisla da ćutim. Mi treba njima da se javimo. Sve je ova glava smislila. Jeli, gdje je onaj Bobin tefter? Tu mora da ima sigurno njihov telefon. U fioci. Držao. Taj drugi, taj. Lidija, Prepac, Ćora. Obudi Bog s nama u kako je društvo ušao. Gane. Marija. To je ta njegova Magdalena, držao. Jelena, vidi ko je. Halo? Dobar dan. Ko? Da, tu je momenat. Tebe traži neki Žika Pavlović. Pavlović? Koji Pavlović? Pazi kako ćeš da govoriš. Jok, ti ćeš da me naučiš. Ja sam bre video sveta. Šprehujem, parlam, pa gospodin šta voli, nek izvoli. Alo? Dobar dan. Ko je to? Znate, ja sam kako da se odrazim, Bobin tata. Da, ali čini mi se da smo se mi već negde sreli. Mislim, na mini golfu. A ne igrate. Onda na koncertima. Znate, mi smo stalno tamo. I u opereti. Da bome, slažem se da odmah pređemo na stvar. Znate kako lepo kaže naš narod.
Drvo se oslanja na drvo, vola vola, a čovek na čoveka. Znate, reč je o našem Bobi. Kako o kom Bobi? Pa o mom Bobi. Da, pa moja žena i ja smo nedavno čuli za taj neprijatni koincident. Jesam dobro rekao? I da, jeste, između vaše ćerke i našeg sina jedinca. Da, pa smo hteli, znate, da kao svetski ljudi malo o tome popričamo. Da, slažem se, nije red da o tome govorimo preko telefona. Da, i ja sam mislio, ali kad je zgodno da navratimo? A vaša adresa? Ma znam, to je kod one stare kafane. Dogovoreno. Blagodari. Ovo izgleda neki seronja. Žiko, ljubi te tvoja Dara. Nemoj više da budeš prost. Nego zamrši. Ma ne to. Kad dođeš ti možeš kulturno da govoriš, kulturno da se ponašaš. A kad ti dođe da opcuješ, ti nemoj. Nego se nasmeši. Evo ovako. I ja tebi. E, ovo je prilika da jednom za ovih rašistimo s tim Bobom. Mi, ovaj naš se nije loše uvalio. Ajmo. Čekaj! Jeli, kako ti ja izgledam? Odlično dok ne progovoriš. Pa što me onda voliš? Pa da ja treba nešto da kažem. Onda ništa od našeg nivoa, Darol. Tu smo. Ti se umudri ko dete kad su piški. Ali ja kao Bobina mama trebala bi nešto da kažem. Daro, utisak je važan, a tvoj osmeh je čarobanj. Ti kad se nasmeješ da nemaš uši, usmejala bi se oko glave. Dobar dan, dozvoljava te. Imam čast, mi smo poštovani Bobini roditelji. A, vi ste malo čas najavili posetu. Da, mi smo malo, znate, poranili, pošto posle vas odmah imamo jedan koktel. A ovo je moja bolja polovina. E, baš mi je drago. Izvolite. Ipak, čini mi se da smo se mi negde sreli na putu po Africi, Nairobi, safari, a? Mi smo već dva puta tamo bili. Ne verujem, ne idem ja na takva putovanja. Pa, raskomotite se. A, blagodarim. Onda na hipodrum. Znate, danas je ceo svet prosto poludeo za konjskim trkom. Ali, za Boga, nemojte se izuvati, u našoj kući to nije običaj. Ne, molim vas, pa ja znam šta je red. Obišao sam pola sveta, verujte. Pa, izvolite. Zahvaljujem. Milene, ko je to došao? Imamo goste. Ovo je moja supruga. Baš zergut. S kim imam čast? Pa, ovaj, sa nama. Mi smo, kako da kažem, Bobini roditelji, pa smo došli. Dobrodošli. Bolje vas našli. Izvolite, sedite. Hvala. Izvolite. Zahvaljujem. Znate, došli smo da kao ljudi onako... Prvo jeste li za neko piće? Ja sam... A ne, molim vas, moj Žika ne pije. Da, ja ovaj ne podnosim alkohol. Možda se za kavu? A, to uvijek, samo gorču, blagodarim. Odmah ću ja, samo vi razgovarajte. Blagodarim. Nešto ste malo čas počeli, pa sam vas ja prekinuo. Izvinite. Molim. Ovaj, šta sam ono... A da... Znate, u mojoj se kući ništa ne krije. Mi živimo u jednom, kako da kažem, u jednom... Harmonijumu. U harmoniji, htela je reći. Razumete? Razumete. Da, čudan je taj naš jezik. Svaka reč ima rep. Da. A vaša kćerka gde je sada? U školi. A u kojoj školi, ako se sme znati? U gimnaziji. A i naš Boba je sada u školi. A u kojoj školi? U školi za usmereno obrazovanje, zanat je zlatan. Da, da.
Eto, moj Žika te cevi tako zna da je po Nemačkoj i Francuskoj čuda pravio. Čuda. A rekao bi čovek šta cevi, voda, trt, milojka. Ali Žika je od toga napravio umetnost. Da ga vidite samo kad otpušuje sudoperu, kao hirurg. A tek WC šolju. Da ne odugovlačimo. Boba je tako vaspitan da o svemu sa mnom mora da govori javno. Ja sam s njim odavno, znate, uspostavio kontakt. Ili, srpski rečeno, spoj. Eto to. A šta ste vi po struci, profesor? Ne, lektor srpskog jezika. Pa to je vrlo kulturno zanimanje. Svaka čast. Na nivou. Rekao ste da ste sa vašim sinom odavno uspostavili kontakt. Spoj? Spoj. Još od malih nogu. A da, odavno. I kad nemaju to, mislim spoj. Žika ga odleši od batina, mora da bude spoj. Dar, ostavi to sam. A znači li to da ste ga vi tako vaspitali da unesrećuje devojke? A Bože, sačuvaj. Pa baš sam to hteo da vam kažem. U nas je sve iznenadio. Kad smo to čuli, šlog nas trefio. Ja prosto sad ne znam odakle da počnem, znate, svoju teoriju. Problem tog vrbopuca. Molim? Ne znam kako da se izrazim, tog prelaznog doba. Ludi godina, aj sad šta natežeš. Da, to je jedna teška muka. Znate, ja sam nedavno o tome čitao u Startu. Tamo izlazi u nastavcima. Odnosi roditelji deca. Vrlo lepo pišu. Naučno. Da, vidim. Sve vidim, sve znam i sve mi je jasno. Samo ne razumem cilj vaše posete. Pa ja ne mogu tek tako da pređem preko toga. Njen ljubimac, hoću reći naš sin, nije lepo postupio prema vašoj Mariji. I u stvari tu je problematika. Znate, ja kao jedan ispravan roditelj i domaćin čovjek koji držim do morala. Znam šta hoćete da kažete. Pa jeste, vi ste pametan čovjek. Samo o tome je trebalo ranije, a ne sada. Pa nikad nije kasno. Znate, Boba je još mlad, neiskusan. On ne zna dalje od nosa. I o tome je trebalo ranije. Kako ranije? Pa otkud sam ja znao šta on radi? Pa ko je onda trebalo da zna, ako ne vi? Pa dobro. I zove se kože ne može. Jeste, Dara je u pravu. Što je tu je, kako kaže naš narod. Znate, i mene grize savest, to je jedna neprijatna stvar. Da ja imam ćerku i da je ona nešto tako uradila, ja bih je, verujte... Oprostite, uvek se uzbuđujem. Da, vidim. Mogu vam reći da je Marija bila odličan đak i poslušna ćerka sve dok nije upoznala vašeg sina. A i naš Boba, Boga mi, zbog nje izgubi godinu. Evo, kafa je gotova. O, hvala lepo. Ju, baš niste trebali. Samo izvolite. Gorča. Za vas sam posebno skuvala. O, blagodari. A vaša kafa? Izbegavam, imam povišen pritisak. Dopada mi se to što ste tako odgovorni i zato vam zahvaljujem. Tako mora da bude. Ja sam u tom smislu odgojen. Njegov otac je bio veliki gospodin, ovoliki, kao grmelj. Kod njega nije bilo cile mile. A i ova naša deca, ko zna, ako se i dalje vole i Bože zdravlje, završe školu, možemo da postanemo prijatelji. Jelena, dodaj mi pilule. Odmah se vidi da ste časni ljudi. Međutim, ja ne mogu da pređem preko toga što je vaš sin učinio, pa se nadam da ćete nam pomoći da više ne dosađuje Mariji. Kako to mislite? Tako lepo ne dosađuje. Mi nemamo nameru da dajemo Mariju. A i kad bismo ju udavali, sigurno je da vaš Boba ne bi bio prava prilika. A šta to nama fali, moliću lepo? Sramota. A vi zadržite vašu ćerku za bolju priliku.
Mogu da kupim i njega i ovu kuću. Znaš kad će onda ima mečko? Nikad. A i ovaj naš, našog deda se uvali. A i ti zapela. Cevi su do pera govna. Ko da je to nekom danas ideal. U redu zanat. A što si istrkeljala na najgore stvari iz naših zanata? Marija, šta ti je? Kako je bilo? Evo, možeš da je vratiš ključeva stana, sada je sve sređeno. Videte što, sve će biti opet kao pre. Ipak, žao mi onih ljudi. Malo si pretarao. Dobro je to, dobro je. Sada su uvređeni kvit. Donesi mi kućni kaput i papuče. Sa primitivcima ne možeš ući. A gde su mi novine, a? Požuri samo što nije došla. Ti sa njom lepo, ja ću još neko vreme da budem ljud. Pa nisam ni ja od kamena. Slušaj, pokušaj da je objasniš ko su ti Bobini roditelji, da su to Praziluković i Skorojević i da taj Boba nije ništa bolje od njih. Ništa. Dobro večer. Bravo, Dušo. Kako je bilo u školi? Normalno. Da li se nešto važno dogodilo? Nije ništa naročito. Evo ti tvoj ključ od stana. Dobro, dobro. Nisam još sve zaboravio. Šta znači onaj šamar tamo? Da nisi ukopčao, matur je bio iza tebe u kolima. Dobro sam se izvukla. A razmislit ću ja o tome. Marija. Molim, mama. Zašto si otvorila prozor? Pa da se provetri, mama. Zatvori i dođi da večeraš. Kažem vam, druže Đorđeviću, ja sam prosto šokiran. Jer ja poznajem vašu kćer. Uvijek je bila odličan učenik. Zovite, zapravite. Hvala. Ne? Čak uzorno vladanje. Razume se, mi nemamo ništa protiv njihove ljubavi. Ali voditi ljubav za vreme nastave, dozvolite, to ipak prevazilazi svaku granicu za mene.
Naravno, mi od toga nećemo praviti slučaj. Porazgovarat ćemo s njom, primjerno ćemo je kazniti, kako se to više ne bi ponavljalo. Ostaje da i vi i mi utičemo da ta kazna na nju deluje pozitivno. Da. Daj mi ključe od stana. Šta je sad opet? Naša ćerka, gospođica, vodi ljubavi za vreme časova. U školi? Da, u školi. Pružamo joj sve što je treba. Tavir! Najlepše haljine! Tolike pare dalo smo da usavrši jezik u Londonu, ona vodi ljubav sa BKV učenikom na nivou. Gospode Bože! Ne samo da je ponovo prokockala moje poverenje, već to čini na nedostajan način, vređajući moje dostojanstvo. A za sve su stvari ti kriva. Milane, opet počinješ, pa vidiš i sam da se to tek tako ne može. Ako ti ne možeš, ja mogu. Idealan nismo tvoj. Permanentno ja sam tvoj. Ide... Daro, telefon. Čekaj, čekaj. Idi vidi bre, tebe traži. Mene, ma šta mene ima ko da traži? Ti. Idu da... Evo kući moga oca znalo si ko je muško. Ja puca si... Dok sam ja sedeo, baba je stajala. Idi vidi bre, pogoni. Ja... More, džabe ja tebi govorim, a i džabe te lebom ranim. Tu je taj telefon. Halo, da. Ovdje Žika Pavlović permanentno. A, vi ste, druže, kolektor. Kako? Nisam lepo rekao. Detektor. A, da, lektor. Izvinite, ja brkam ta zanimanja. Šta mogu da učinim za vas? To neć poji fini gospodin. Došla maca na vratanca. Slušajte vi, ja ću vas i onog vašeg VKV mangupa na kraju da tužim sudu. Da? Da. Ovo je posljednja opomena. Ja za primitivce imam i druge metode. Ma nemojte. Ma šta kažete? Ako se još jednom nešto slično dogodi, vi će loma. To vam ja obećavam. Zbog mog sina. Ma pazite vi kako se izražavate. Novine ima da pišu o tome, razumete vi? Ili ste i vi nedokazani kao onaj vaš balavac? Prekin. Šta kaže? Šta kaže? Šta? Kaže da će da nas da u štampu. Daro, imaš sve šanse da ti slika iziđe u novinu. Idi, molim te. Ispod slike veliki naslov sa krupnim slovima. Ovo je nedokazana majka nedokazanog sina. Zbog koga je ćerka finog roditelja u karantinu. Daro, sunce moj, imaš sve šanse da budeš popularna ko Sofia Loren. Ma idi, nemoj pretjerivati. I da te svi pljuju gdje god te sretnu. Da me pljuju? Zašto da me pljuju? Tako on kaže, pitaj ga. To je zato, Daro, što si tako vaspitala onog tvog. Ljubi ga majka. Šta sad? Pa... Ja prosto ne znam šta je sa onda čurio. Pa pogledaj, imaju svega. Nic su gladna, nic su žedna. Imaju sve što im srce zaželi i samo misle na one stvari. Osta ja i bez pegle. Šta ti što? Malo ubeđivanja sa tvojim sinom neće biti na odmet. Da mu izbijem tu Mariju Magdalenu iz glave. Kako mi ne bi pravio probleme sa onom budalom. Žiko! O, šta ti bi ovako kasno? Ćao. Jel mogu večeras da hnjavam kod tebe? Da spavaš kod mene? Zašto? Šta se desi? Sukob s matorom. Zbog Marije. Njegov ručni rad. Mišo, ko je to? Ništa, mama. Moj drug Boba. Imamo puno da učimo, pa će večeras da spava kod mene. Ako da je tako, samo učite. Bude. Ja rintam po Nemačkoj da bi stvorio jedan nivo za porodicu. A on to sve uprska za jedan čas. I to samo zato što mu se tuca. Pa, gde spava, ljubi ga, majka? Kažem, i meni je to dolazilo. Navreti u glavu pa ne možda izdržiš. Hoće se zna red na koja vrata da zakucaš.
Platiš pa platiš. A on njok. Nego sad pa za maloletnicu. Pa zaljubilo se dete. Zaljubilo se dete. Ko da je to najvažnije u životu, što se ja nisam zaljubljivo. Nego sam došao kod tvog oca da kupim šporet. Pa kad sam te ugledao, pomislih, može i ova ko pride. A što su ti drhtale noge kad si me vidio? Ovaj sad, neću da lažem, strefilo me. Ali ja sam to, brate, rešio odmah. Svadba i šlus. A ovaj naš jok. On samo misli na one stvari. Jo. Matori su nerazumni, kako ti to nije jasno? Ma, jasno mi je. Ali nek promeni žensko. Meni tramvaje nikada ne treba juriti. Uf, i zem ti karas. Pokvaren si da srš. Po čemu ja ispaduh pokvaren? Zar ovako Boba sebi ne otežava život? Repac, nisi u pravu. Boba je naš čovjek i sa njegovi problemi su i naši. To treba da ti... Tiše tamo! Niste u kafani! Sve je to lepo, ali ja ovog puta ne vidim izlaz. Pa pogledaj, Marija je blokirana sa svih strana. Da ju telefonira, ne može. Da ju piše. Opet je tu cenzura matori. Svaki kontakt sa njom je praktično nemoguć. Ej, radio talasi. Šta radio talasi? Pa ljubav preko radio talasa. O, Višnja, zdravo. Dobar dan, Skjela. Otkud ti uči? Došla sam kod Marije da joj pokažem šta smo prešli od gradiva. To lepo, sad. Višnja, utiči na nju da izbije one bubice iz glave. Molim. Ne brinite, tetka Jelena. Ma baci tu čuku, ne radi tačno. Šta misliš da će da uspe? Trebalo. Za svaki slučaj ti glava bude spremna za bombardovanje. Izvučeš antenu. Tako. Tim uključiš dugme. I uvek u dogovoreno vreme. Samo pazi da te tvoje ne ukjebaju. Pazi. 3, 2, 1, 0, sad. Pritisni. Pa ništa. Pre upotrebe promučka. Šta je bre ovo ćora? Pa znala sam ja da će to biti sranje. E, izdajem ti tehniku i ćora u moj stoji. Mora da su baterije. Pa da, ne je imala kontakt. Probaj sad. Halo, Marija. Da li me čuješ? Boba, zdravo. Kako si? Brojim časove, dane, nedelje. A ti? Vreme mi stoji. Sve stoji bez tebe. Lepotica. Treba liki trud da ih spojimo. I on sad samo lepotica. Čuti, daj nešto konkretno, pitaj kad može da izađe, gotovo. Pa ne mogu glasno, nisam sam. Ali ti znaš. U vrat i u nosicu. A ja tebe u oba oka. Bobo, šta da radim? Ja više ne mogu ovako. Strpi se još malo. Još samo malo. Ćao. Ćao. Ha, bravo, ćao, bravo, bravo, bravo. Šta vredi? Mislio sam da imaju Bog, znaš šta da kažeš. A ovo samo ono, lepotice, a? Ne razumeš se ti u ljubav. A si zato ekspert za voki-toki. Nije voki-toki, nego toki-voki. Šta? Ne, toki-voki se kaže. Voki-voki! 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 Lakše, Fatovićo, šta je ovo? Nije ovo učionica. Pa toki voki se kaže. Dobro, izvinite. Evo ga, ljubavnik. Bobo, sine. Gde si spavao, ljubite majka? Kod druga. Vidi ga. Ko papuđijski mačak. Jesi li glada? Nisam, došao sam samo da se presvučem i odmah idem. Ma nije moguće. A ja sa Sileđijom ne razgovaram. Vidi šta mi je uradilo. Kome ti to sunce ti, Žarko? Ne viči! Ne viči. I ovo je njegova kuća kao i naša. A ti ajdi u kujnu. U kujnu. Slušaj, Daro.
Hoću da bude čovek, ne pekmez. I u ovoj kući ima da bude, kako ja kažem, i šlus. I nigde večeras ne vadide. Stolica ima da se usija od učenja. Gospodine ljubavniče! Ili ću da te metem pod ladnu vodu ko kvočku kad se raspoca. Ne, ne, draga Marija. Najlakše je tako, ja ga volim, to je jače od mene. A otac, majka, svi drugi obziri, to za tebe sve nema nikakve veze. Ti misliš da ja ne znam šta je to ljubav. Srećeš ti nekog drugog Boba. Ali roditelji su uvek roditelji. Za sve to ćeš se kajati jednoga dana kada budeš shvatila šta smo sve činili za tebe. Ja sam se pretvorila, tako reći, u domaćicu. Kad sam te rodila, ostavila sam službu, sve ambicije. Tata radi danju i noću da bi nam obezbedio sve ovo. Ali ja to sve nisam tražila od vas. Nisi, ali je to naša obaveza. Mi mislimo na svoju budućnost. Vi uporno hoćete da ja živim u nekoj budućnosti. Da lepo završim školu, da se lepo zaposlim, da se lepo udam, sve je to u redu. Ali ja imam 17 godina, ja volim, a vi to meni ne dozvoljavate. Sa tom vezom se tata nikada neće pomiriti. Rekao sam da sedi u svojoj sobi kad sam ja u kući. Neću da je gledam. Mnogo mi je teško, Boba. Mene u ovoj kući svi mrze. Stvarno ću izludeti. Ma ni kod mene nije bolje. Matori je podivljao, čak smo se i potukli. Vidiš, juče je subota, danas nedelja, a on iz sobe ne izlazi. Sve se može, kad se stvari dovedu na određen nivo. Uči dete, ljubi ga majka. Opustio sam ga džentlmenski, ja se zadovoljim. A platit će on to meni kad tad. Pa nema veze. E, a šta ćemo ako tebe tvoji godina budu držali zatvoreno, a? Ne znam. Morat ćemo stalno ovako. To su oni isti. Uključi radiolokator. Kreni. Ajde mi njih da pređemo. Kako? Pa da kidnemo negdje i budemo stalno zajedno. U stvari, ajde da se venčamo. Pa onda nam ne mogu ništa. Otiću će ovih dana u opštinu da se raspitam šta nam sve treba za venčanje. Ali pazi, ja tek za 3 mjeseca postajem punoletna. Pa ne brini, to ću da izvidim. I kad to sredimo, matori mogu da se slikaju. Kapiraš, mogu da nam pljunu pod prozor. Marija! Halo, Marija! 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 Ispišeš iz škole. A šta je trebalo? Da dozvolim taj besmislen odnos. I da mi zbog nje i milicije dolazi u kuću. U Beogradu nema mira od onog VKB naposlika. Milane, molim te. Šta Milane, šta Milane, šta ti mene stalno čutkuješ? Ajde, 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 sedite, izvolite. Ajde, snajke, raskomoti se. Daj mi te stvari, pile moja. Sedi, sedi. Evo malo kolača.
Izvolite. Sedi da se dogovorimo. Ovdje će da maturira, a poslije ćemo da vidimo. To je nekoliko mjeseci. Ja ću da ti šaljem novac za njeno izdržavanje. Ti ba to, molim te, nemoj da me vređaš. Baš volim što će biti kod mene. Samo čvrsta ruka, sestro, i nemoj da je povlađuješ. Ne sekiraj se. Evo ti njena dokumenta i molba da nastaviš školovanje u Novom Sadu. Nas dve ima da udesimo život, jel tako, pile moje? Moramo da krenemo. O, pa što tako brzo? A, idemo, kasno je. Pamet u glavu. I pazi da nas ovdje ne obrukaš. Bravo. Gledajte, sada vas Bog zaboravi. Javite se telefonom. Javit ćemo se, ne brini. Zdravo. I čuvaj mi čerku. Ne brini ništa. A, eto ti. Dođu, odu i da mi nije tebe, ostala bi sama. Misliš na onoga? Da ti pomognem? A ne, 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 samo ti sedi i uzmi neki zalog. Teto, ja mogu da te pitam nešto? Pitaj. Zašto si ostala sama? E, pile, moje duga je to priča. Jesi li voljela neko kad ti bila mlada? Drugo je vreme bilo onda. Imala sam tvoje godine kad se rad završava. Dođi da ti nešto pokažem. Da, bila sam baš na maturi. Želela sam da studiram medicinu, ali sam odmah otišla kao bolničarka na Sremski front. Tu sam se prvi put ozbiljno zaljubila. Ležao je kod mene, amputirali su mu nogu. Htela sam i da se udam za njega, ali moj otac i bata ni da čuju. Nisam imala hrabrosti da im se suprotstavim. Napustila sam studije, zaposlila se, onda i matura bila krupna stvar. I eto, sad sam penzionerka. Ja posle toga? Volela sam, kako da nisam. Samo je uvek to ispadalo drugčije od onoga što su od mene očekivali. Svima je više bilo stalo do nekog porodičnog ugleda nego do mene. Za Boga, tata je bio poznati advokat, a deda trgovac. Bila sam juče kod Marije. Kako sam grnju dobila za Toki Voki da je to za priču? Pa otkud oni znaju? Misliš da su naivni. A Marija? Marija nije u Beogradu. Kako, pa gde je? Nisu mi rekli, samo znam da se do kraja školske godine neće vratiti. Jesi li se naspavala, file moje? Prvi put kako sam ovdje da sam se pošteno odmorila. Pa jest, imala si veliku trku ovih dana, nova škola, novo društvo. Ajde, umij se, pa nešto mi pojedeš. Znaš, razmišljala sam mnogo o onome što smo nas dve razgovarale. Mislim da greše i Snajka i Bata. I lepo je to što se ti i taj tvoj volite. Samo nisi smela tako nerazumno da stupiš u te odnose. Ti si dovoljno zrela ni kao žena. Ne znaš, brate, o tome ništa. Ne mislim da je to mnogo krupna stvar, vrlo važno. Ali ako neko želi da bude savremen, mora da bude savremen u svemu. Žena mora znati kako da se čuva. Evo šta sam ja odlučila. Ja ti neću braniti da se javiš Bobi. Neka on slobodno i dođe. Pa ti si jedno veliko srce. Ajde, ajde, i uslov je još da bolje jedeš i da završiš razred, inače tati ne smemo na oči. Dobro, učinit će sve što tražiš. Alo? Da? E, nije ovo Bobin stan. Ovo je moj stan, znate. A Boba ovdje ima pravo da stanuje po zakonu dok ne postane punoletan, jeste?
I još se nije vratio iz škole. Marija? Koja Marija? Iz Novoga Sada? Opet neka Marija. Ovaj se naš navrzo na to ime ko nezdrav. Samo čas, molit ću fino, da zovnem sekretaricu. Daro, Daro, budite ljubazni, pišite. U redu, šefe. Evo te, sedem ja zbog tebe zaradio kec. Zašto zbog njega? Zato što je zakasnio. Pa šta je to za tebe, sortirat ćeš kolekciju. Bobo, ti nam ništa ne reče, jel se javnula Marija? Ma jak. Pa šta ćeš sada radiš? Ma nemam pojma, čekat ću. Jedan čekajući završio u domu staraca. Jel gotovo? Nije. Krpika sa krpika si pokvarija. Žiko! Svrkuci sad, mame ti ja. Daro, evo ti ovo da zadeneš za šešir kad budeš išla u pozorište. Ćao, mama. Zdravo, sine, jesi li gladan? Nis. Tebi ćao, a meni ni ćao, ja ko da ne postojim. Kako ti prema njemu, tako on prema tebi. Lal ti ćufte. Ti kad nešto kažeš, kažeš malo, al glupo. Jeli, koliko imaš ti, Marija? A što tebe to interesuje? Dok si pod mojim krovom, sve me interesuje. Odgovori, koliko imaš, Marija? Jesi ti čovjek ili pumpa? Mama, recimo me ne gnjavi. Odgovori ocu kad te tako lepo pita. Za ovu iz Beograda znamo, to je Magdalena, je tako? A koja ti je ta iz Novog Sada? A? Zapisala sam njen telefon, ali prvo nam reci ko je on. Ma jedna tamo, bez veze, ma nije važno. Pa što joj se ne javiš? Bolje njoj nego ovoj ovde. Hoćeš da joj se javiš? Ma jok, u stvari, ne znam, daj vidjet ću. Ja sam već bio u opštini i raspitao se u detalje šta nam sve treba. I šta su ti tamo rekli? A, evo ovako. Kao prvo, licu koje još nije navršilo 18 godina, to se odnosi na tebe, sud može dozvoliti stupanje u brak pošto utvrdi sljedeće. Da je maloletnik dostigao telesnu i duševnu zrelost potrebnu za obavljanje bračnih i drugih dužnosti. To smo već utvrdili, je li tako? Mrš. Dozvoli stupanje u brak može podneti samo maloletno lice, a ne mogu to u njegovo ime činiti roditelji ili staratelji. Pa to je divno, samo da se matori ne petljaju u to. E, čekaj, slušaj dalje.
Sud je naročito dužan ustanoviti da li je maloletno lice slobodno i promišljeno odlučilo da stupi u brak. Je li na tebe neko vršio pritisak? Nego si sama svojevoljno i slobodno odlučila, tako? E, onda ispunjavaš i ovu tačku. E, a sad ono glavno. O molbi maloletnika saslušat će se oba roditelja ili staratelja, a tu moj tata Žika skida kajš s pantalona. A moj gutapilo. Šta misliš? Da pozovemo miliciju? Samo mi još to fali. Lud sam bez milicije. Pa dobro, Žiko, gde nam je dete? 15 godina stvaraš pinoću, vaspitanje, ugled u društvu. I odjednom te rođeno dete, Žiko. A ja sam tebi govorio, zube sam istupio, a ti, ako, neka, ljubi ga majka. Eto ti sad, drugarice života saputice. Ja odu da spavam, a ti tu žonjaj i roni suze dok ti oči ne pobele. Koliko doni gipsani figure u apoteci. Što, zar još ne spavaš? Kako da spavam kad tebe nema? Ljubi te, majka. Jeli, gde ti onaj sat što sam ti kupio u Frankfurtu? Evo ga. Daj da vidim. Pazi, stvarno curi. I radi. Radi. Pa kad radi, umeš ti da gledaš na njega? Ume. Pa koliko je sat? Pa dva. Da. Pa gde si do sad, sunče, ti šalabajzer, sun! Bio sam u Novom Sadu i izgubio autobus. Izgubio autobus. A šta si radi u Novom Sadu? Ništa nisam radio. Kako ništa, da škola nije poslala na službeni put? Ne, nego sam bio kod jedne devojke. Žiko, ostavi ga, vidiš da je umoran. Ma šta umoran? Kod koje devojke? Pa valjda kod one Marije. Da, kod Marije. Ma dosta mi je tih tvojih Marija. Cela zgrada ispira usta s tobom i sa mnom. Evo, da mi kaži! Ajde, ide da spavaš. Neću da idem. I dovde mi je više tog terora. I pošto hoćeš da znaš, nisu to neke Marije, već je to moja jedna jedina Marija. Ona ista? Da, ista. Magdalena! E, baš ta! E, pa to je razlog više da te izdenem! Da mi nisi takao. Pošto hoćeš sve da znaš, evo da ti kažem. Ja sam svoj čovek. I ako treba, živeću sam, bez tebe. Za mjesec dana završavam školu i odmah se ženim. S Marijom? Da, s Marijom. Daro, čuli ti šta ovaj reče? Ljubi ga, majka. Pa on to izgleda ozbiljno. Sav je na mene. Od uvek sam ja govorila da je on karakter, ali ne na tebe. Ja sam ga vaspitala. Daro, oči moje ostavi to sad, nego idi kod njega. Pa ispita je li to istina, ali onako lukavo, pa dođi da mi kažeš. Daro, ako je svadba, svima ima usta da se zapušim. Šića! Molim?
Deca su sama rešina stvar. Idite, dođavola, vi ste pijani. A ne, ne, ovoga puta je ozbiljno. Neću da čujem o tome. Pa preću je sopstvenim rukama zadaviti. Oh. Bravo, ćerko, čestitam. Sve pod noge, jel tako? To smo i zaslužili. Za svu našu ljubav i pažnju ti nam ovako vraćaš. Ali čekajte da vam objasnim. Nije nam potrebno tvoje objašnjenje. Možda i jeste. Vi nikako da shvatite da ja više nisam dete. Da nisi dete, ne bi stalno pravila gluposti. Mama, to što ja volim, to nisu gluposti. Voli, ali ne u mojoj kući. I neću, odlučila sam da idem. Stani malo, smiri se i vi se smirite. Molila sam vas da razgovarate lijepo, a vi kao da nemate ni malo živaca. Ja sam ih odavno izgubio. A ja sam i danas konačno izgubila. I ovog trenutka odlazim. Ne može se bato na silu. Ovim je za mene razgovor završen. Nije završen. Ja imam nešto da ti kažem. Zbog oca i zbog tebe ostala sam sama. Bez porodice, bez dece koji sam toliko želela. Šta sad hoćeš? Da upropastiš život rođenom detetu? Ne dam, Mariju. Molim se još po jednu, danas boba časti. E, boba časti! Tako je. Ne bre, čio je mali. Koji mali? Samo. Mađe, boga ti. Če ga vidje? Odi vam. E, može jedno piće? Aj, jedno piće. Može. A u čemu je stvar? U čemu je stvar? A, pa reši čovjek da se ženi. Protiv koga? Protiv Marije. Ona je kerefek. Ili, da nije opet? Ma nije. A gde bi on to čika Mike? Nije brak, zabavište. Dobro, od čega ćete živjeti? Od mame i tate. Poslušaj ti mene. Njegu ušake. Ili dođi kod mene da te zaposlim, da prodaješ lozove, a? Briši nos, briši nos. Srećke! Evo, briši na novo izvlačenje, hoćete nam neko? Evo. Jesi upisala kumovu Kašina? I Đoleta Štenbu? Šta će ti oni? Zar nemaš dovolj? Zato, piši i ne trtljaj. Kad smo obeležili tvoju familiju, onda nisi pravila pitanje. Šta hoćeš? Mojih je 47, a tvojih 93. Celo selo. Gde ćemo tuliti narod? Šta decemo? Jedan put ja želim sina jedinca. Ostalom veliki je Beograd. Da mi je neko rekao da ću isto vreme da spremam čerki matursku i venčanu haljinu, ne bih verovala. Molim te, pozovi onu budalu. Koju budalu? Onog našeg prijatelja na nivou. A Žiku? I reci mu da me nikakva svadba ne interesuje. Neka on pravi za svog tetu. A mi smo se sa Marijom dogovorili da nećemo gužvu. Uostalom, ja idem na kliniku dok sve to ne prođe. Rezervisao sam sebi mesto. Bio si. Hvala. Hvala. Čestitam, a sad svatovi, sve je spremno, a? Starojko, kum, barjaktar, 187 zvanica, a? Restoran hotela Jugoslavija, tri muzike, nek se zna ka Žika Pavlović, ženi sina, a? Ma ko ste bre ženi, ja ili vi? Marija, tek za dva dana završava maturu. Uopšte mi nije jasno, što niste pitali za termin? Dobro bre, ima sve da sačekamo, što se ti nerviraš kad ja plaćam. Ima sve da bude na nivou kako nam dolikuje. Ustalom ti sad idi za Novi Sad. I u subotu vas čekamo, sve je spremno. Evo ti... Ma ne treba je. Da imaš za trošak. Ajde.
Pomaže mi noge i ruke. Daj da ti pomogu. Što si vicka? Alo? A, ti si Bobo sine, a? Kako ne može? Pa mi smo tek počeli da spremamo. Ne ženim se. Otkaži Hotel Jugoslaviju 137 zvanica, starojka i tri muzike. Aha, ti si to mene našao. Ne pali to kod Batažike. Ali tata, Marija je položila i mi sutra idemo na radnu akciju. Slušaj, požuri odmah kući. Rodbina stiže večeras. A mi ćemo noćasko pravi muškarci da proslavimo i tvoju diplomu i momačko veče, ko ljudi, kako dolikuje. Ma otkaži bre, ima vremena za gužvu. E, kako ne može? Bobo? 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 Kako? Nema svadbe. Je li ti to ozbiljno? Ne treba venčanica. Džak za spavanje. Budi Bog s nama, jesi li pri sebi, Marija? Osamnaest godina čekam ovaj dan. I onda ti ga dam dola. Evo ih dolazi! Evo! Polovinu i ne poznajemo, ostali su došli da jedu i da piju džabe. Šta bih još mogao da vam kažem pre nego podignem čašu u vaše zdravlje i za srećan rastanak. Vi ste završili jedan važan posao u životu, ali ne zaboravite, pred vama su tek značajni zadaci.
Svi ste vi danas zreli ljudi, a doba koja je prošlo je najlepše doba vašeg života. Neko će od vas postati naučnik, neko umetnik, neko političar. A ja bih želeo da svi postanete pravi ljudi. A to znači boriti se uvek za istinu, za novi i lepši život. U školi ste možda doživjeli najlepše trenutke. Doživjeli prve ljubavi, a i prva razočaranja. Znajte, sve što nije bilo lepo, brzo će se zaboraviti. A u sjećanju će ostati i samo ono najlepše. A to je mladost, rad, ljubav. A šta ima lepše od toga? U to ime ispijemo ne kao profesori i đaci, nego kao kolege, drugovi. Živjeli! Čiko, telefon, Prija! Šta je? Alo! A, ti si Prijo! Želim da vam zahvalim. Verujem da ste vi to na veš način izveli. Alas vam vera. Spasli ste i vaše i naše dete. A ona i moj na klinici. A, ti sama Prijo nerođena, a? Dolazi ovano kod nas da se provedemo i mi da dođemo kod tebe. Slušaj ovo, Prijo. Daj ovo to. Daj, slušaj, Prijo. Prijo! Da vam se nađe uskut kolači koje toliko voliš. Hvala. Tu su ti mama i tata, idem da ih zovem. A, tu ste vas! Bravo, čestitam, malo žmuljivi, to cenim. Za srećan put, za uspešnu akciju, dva lozica, čika mige časti. Ali da budete udarniši i nemoj da čujem... Požurite, našao sam Mariju. Hajde, Milane, da se potrebimo. Vidiš da se sve dobro završilo. Ajde. Ja, evo i Pavlovića na nivou. Idite vi, ja neću. Neću. Hoćemo li jedan ljubavni pozdrav za zaljubljene? Hoćemo! Za koga? Za Bogu! Zvoni to za našeg Bogu ljubi! Za Mariju! Za koga? Za sve zaljubljene! Za sve zaljubljene! Pa i ja imam nešto za zaljubljene. Bobo, sine, dođi da te tata Žika isprati. Bobo, sine!